S obzirom na specifičnost poslovnika o radu Narodne skupštine, ja kao poslanik koji ne pripada ni jednoj poslaničkoj grupi, nisam u mogućnosti da se obratim na plenumu, zato što samo tri poslanika koja nisu članovi poslaničkih grupa, koje su prvi podneli zahtev, mogu dobiti reč na sednici Narodne skupštine. Moja velika žalost što nisam u mogućnosti da ovo što sad govorim iznesem i u sali, s obzirom da sam prvi na srpskoj političkoj sceni još u februaru ukazao na koronu, predvideo sam sve što će se dešavati, najavio sam i odlaganje izbora i uvođenje vanrednog stanja, izjavio saučešće Aleksandru Vučiću jer će on izgubiti najviše svojih bližnjih, odnosno on će najviše biti odgovoran za sve ono što će se dešavati. Brojne druge događaje sam predvideo i velika mi je žal što nisam u mogućnosti da učestvujem na ovoj sednici, jer evo imao sam prilike dva dana da slušam kolege narodne poslanike kako pričaju o stvarima u kojima uopšte nemaju pojma. I u moru tih raznoraznih poruka ja bih želeo samo da im poručim neke stvari. Nas osam je još na početku uvođenja vanrednog stanja, znači od 250 poslanika samo nas osam je zahtevalo da se održi sednica Narodne skupštine i da se vratimo u ustavne okvire, jer je vanredno stanje uvedeno na neustavan način. Nije bilo moguće da Narodna skupština ne može da održi sednicu i da uvede na ustavan način vanredno stanje, zato što u momentu kada je Maja Gojković, koja je na sebe preuzela odgovornost, da je ona ta koja je procenila da nema mogućnosti da se održi sednica Narodne skupštine, u tom momentu su radili i tržni centri, i kafići, i restorani, videli smo da kladionice rade bez prestanka, jedino Narodna skupština nije mogla da se održi. To je učinjeno zato da bi tokom trajanja vanrednog stanja mogli bez ikakvih obstrukcija i ikakvih problema da se krši ustav, krše zakoni i čine razna krivična dela. I evo sada, posle toliko dana kada je vanredno stanje bilo na snazi, posle toliko uredbi vlade koje su donete, koje su brojne u suprotnosti sa zakonima i sa ustavom, mi smo dobili konačno tu sednicu Narodne skupštine. I zanimljiva stvar je da tokom čitavog ovog perioda mnogi su ćutali. Oni koji takođe kao i mi sebe nazivaju opozicijom nisu mogli da potpišu taj zahtev, nisu želeli da dignu glas protiv vanrednog stanja sve do praktično zadnjih nekoliko dana. Kada smo mi dizali glas da se omogući nesmetano vršenje verskih službi, što je u skladu sa Ustavom i ne može se ograničiti taj korpus ljudskih prava, svi su ćutali, podržavali te odluke, a sada za 1. maj su digli glas. Imamo zanimljivu situaciju da vlast poziva privatnike i privatni sektor da radi, a u situaciji kada javni sektor i agencija za lekove, na primer, i zaposleni u vladi i ministarstvima rade od kući, ne dolaze na posao. Znači, pozivate privatni sektor da radi, ali javni sektor, pre svega zaposlene u vladi, kao i u agenciji za lekove i u brojnim drugim vladinim telima, ostavljate da rade od kući. A zašto niste i njih pozvali? Valjda bi oni bili ti koji bi prvi trebali da se pojave na radnim mestima i da daju primer da i ostali krenu sa radom. Posljedice čitavog ovog vanrednog stanja i čitavih događaja vezanih za koronavirus tek ćemo osjećati. Niti je gotova priča o koronavirusu, niti je gotova priča o ovim posljedicama. Ali jako je bitno ukazati poslanicima vladajuće većine, kao i svim ostalim narodnim poslanicima, šta se danas radi. Mi danas treba retroaktivno da odlučimo o uvođenju vanrednog stanja koje je uvedeno na neustavan način i da odlučimo o svim uredbama koje je vlada Republike Srbije donela. E pazite, u tim uredbama imate i ozbiljno kršenje ustava, recimo načela ne bis in idem, odnosno nemogućnosti da se u istoj stvari vodi dva puta sudski postupak. Imate uvođenje, na primer, Ministarstva zdravlja u krivični postupak, da nije samo policija organ koji može da inicira pokretanje krivičnog postupka, nego i Ministarstvo zdravlja. Imate pored rokova koje propisuje ZKP, imate i sanitarne odluke Ministarstva zdravlja kao rokove koji sudovi moraju da cene i da uvažavaju. To su ozbiljna kršenja zakona i ozbiljne povrede prava koje se u nijednoj normalnoj državi ne mogu dešavati i ne mogu tolerisati. Imate presude sudova, odnosno određivanje pritvora kao preventivne mere, što su skandali i nonsens, jer pritvor ne može da bude preventivna mera. Imate stotine i hiljade građana koji su lišavani slobode, koji su prekršajno ili krivično sankcionisani tokom ovog vanrednog stanja. To su brojne zloupotrebe za koje će kad tad morati da se odgovara. Imate ozbiljne finansijske malverzacije o kojima će tek biti reči
nakon ukidanja vanrednog stanja. Jer je za vreme vanrednog stanja počinjen ogroman kriminal, jer je to idealna situacija da neko dodatno iskoristi vanredno stanje i izvrši zloupotrebe ispumpavanja novca iz budžeta. Ja podsjećam da Aleksandar Vučić, koji zna svakog Albanca na Kosovu i Metohiji u glavu, po imenu i prezimenu, zna svako selo u Srbiji, zna svaku stazu i put u Srbiji, jedina stvar koju on ne zna jeste gde mu završava 20% iz budžeta Ministarstva zdravlja, evo već 8 godina. Znači negde oko 5,5-6 milijardi evra za ovih 8 godina ne zna gde mu je završilo. Zamislite sad u vanrednom stanju stotine miliona koji su potrošeni za 10, 20 i 50 puta preplaćene stvari. Zamislite situaciju da maske i zaštitnu opremu, a pravo je pitanje kako je moguće da se u Srbiji nema domaćih rezervi zaštitnih maske i zaštitnih oprema i ko je odobrio izvoz, iako je već krenula u svetu epidemija koronavirusa, odnosno potražnja velika za tim maskama, zašto u tom trenutku nije zaustavljen izvoz, nego je omogućeno nekim ministrima i nekim proizvođačima zaštitne opreme da steknu ekstra profite, da ono što smo dobili kao donaciju ili što smo kupovali po povoljnim cenama prodajemo građanima za 1 evro. To su sve stvari za koje će neko morati da odgovara. E sad, to sve dolazi na Narodnu skupštinu da sva njihov kriminal i svo njihovo kršenje zakona Narodna skupština potvrdi i da na taj način poslanici koji glasaju za to postanu saučesnici. Poslanici Srpske napredne stranke koji moraju da glasaju na zvonce, može se o njima svašta reći. I da su alavi, i da su pametni ili nisu pametni, i da su obični pijuni. Ali jednu stvar dobro znaju. Jednu stvar znaju da oni nisu uzeli talove u tih stotine miliona. Oni rade za 100.000 ili nešto preko 100.000 dinara kao narodni poslanici. Malo uticajniji od njih imaju još nekoliko plata, ali je to deo kolača koji oni dobijaju od ove vlasti. Nisu bili deo tala koji su uzimali ministri koji su na čelu ovog kriznog štaba i koji sede sada i baš brane, nisu uzimali taj deo kolača. Dobro trebaju da razmisle i da shvate koliko je značajno kako će glasati na ovoj sednici. Jer onog trenutka ako glasaju za, postaju saučesnici. Od 92 poslanika Srpske napredne stranke njima je izborna lista već predata, 72 nisu na toj listi. Njih 60 najmanje sigurno više neće biti ništa u politici. To trebaju dobro da znaju i to oni znaju. Ako budu potvrdili sve ovo, postaće saučesnici Maje Gojković, Aleksandra Vučića, Ane Brnabić, Zlatibora Lončara, celokupnog tog kriznog štaba, svih oni koji su odgovorni za sve ovo što se dešavalo u protekla dva meseca i koji su uzimali taj deo kolača, podjednako će biti odgovorni. Odgovaraće celokupnom svojom imovinom. Ići će i u zatvor i odgovaraće celokupnom svojom imovinom za svu štetu koja je nastala. Tako da dobro znaju kada budu stiskali dugme šta znači za njih to dugme. Jer dolazi vreme odgovornosti. Kao što sam predvideo koronavirus, odlaganje izbora, vanredno stanje, sada im kažem dolazi vreme odgovornosti i oni će odgovarati. Mislim da je dužno svakog narodnog poslanika da bude na tom glasanju i da iznese svoj stav, da se jasno svrsta na kojoj je strani. I ovde mogu biti samo dva načina da se glasa. Da se glasa za i da se glasa protiv. Ne možete biti uzdržani, ne možete da ne dođete na glasanje. Svako ko ne dođe na glasanje, takođe je saučesnik u svemu ovome što nam se dešava poslednja dva meseca. I ovo je idealna prilika da se raščisti žito od kukolja i da se tačno zna ko je gde. I sutra da odgovara za svoje radnje i postupke. I još jednu stvar za kraj da kažem, velika je sramota i skandal što na ovoj sednici nije bio prisutan i predsednik Republike. Jer sve ove uredbe su donošene uz njegov supotpis. Vanredno stanje je uvedeno, između ostalog, uz njegov supotpis. Ovde imamo i Maju Gojković, Anu Brnabić, samo fali Aleksandar Vučić, koji je, pa da bude cela trojka, prisutna na sednici. S obzirom na značaj ove sednice, na vanredno stanje, on je bio dužan takođe da prisustvuje sednici i ovom zasedanju Narodne skupštine. Naravno da je to izbegao, ali ponavljam, dolazi vreme odgovornosti. I za kraj, namerno su hapsili ove građane. Namerno su određivali prekršajne prijave, namerno su zatvarali, namerno su maltretirali ljude. S jedne strane žele što pre da oteraju ljude koji su se vratili iz Evrope, u nevolji su morali da se vrate, s druge strane žele da zastraše brojne naše sugrađane koji samo čekaju da se otvore granice i da se i oni vrate jer zbog promenjenih ekonomskih okolnosti ne mogu više da ostanu u državama u kojima se nalaze. To je prvi i primarni cilj. Drugi je da bi Aleksandar Vučić ispao veliki i da bi potpisao svima aboliciju. Jer on želi da kroz tu aboliciju
provuče još jedno 100-200 abolicija svojih najviđenijih stranačkih saboraca, tajkuna sa kojima je zajedno bio ovih 8 godina u kriminalu. Pa da na taj način sa nekoliko hiljada abolicija brani tih svojih 100 abolicija. I odmah da mu kažem, to što je doktoru Konu dao blanku aboliciju, neće mu vrediti. I Kon će odgovarati, i cela struka će odgovarati, i Aleksandar Vučić će pojesti tu aboliciju. Evo ja mu to kažem, bit ćeš prinuđen da je pojedeš. Predsjednik Makedonije Ivanov je pocepao, povukao je 22 abolicije koje je dao svoje vremeno, a Vučiću ti ćeš ovu da pojedeš. To da ti bude jasno. I za kraj, meni je velika satisfakcija, pored brojnih stvari koje sam izneo, što sam uspeo da nateram državu da krene u proizvodnju leka hlorokin, jer sam prvi javno ukazivao, insistirao i tražio da se on uvede kao terapija za lečenje obolelih od koronavirusa i na kraju su oni to bili prinuđeni da nabave sirovinu i da krenu u proizvodnju, jer celokupni vrh države, od Aleksandra Vučića do svih tih lekara koji sebe zovu struka, koji su posebna tema verovatno i budućih istraga, ne verovatno nego sigurno i budućih istraga, već sam o njima javno i govorio, pili su preventivno hlorokin. Hlorokin je odmah nestao na početku krize jer su svi bogati i viđeni ljudi u ovoj zemlji krenuli da prave zalihe, a preostalo je povučeno i čuvano za vi bolesnike. I to je još jedna bruka i sramota, ali će i za to morati da odgovaraju. I druga stvar, još uvek mi nije odgovoreno na zahtev 16. marta koji sam podneo da obiđem pritvorske i zatvorske ustanove u Srbiji, odnosno ustanove za izvršenje krivičnih sankcija, s obzirom da sam već tada tvrdio, a što se i pokazalo kao tačno, da je koronavirus ušao u te ustanove. Kada uđe u te ustanove, najteže je da se te ustanove očiste, odnosno da izbacite virus odatle. U pritvorima se nalaze nevini ljudi protiv kojih se vodi ili još nije čak ni započet krivični postupak. I oni su svi morali da budu pušteni. Jer praktično smo mi svi u kućnom pritvoru bili tokom trajanja vanrednog stanja. Takođe u zatvorima su se nalaze ljudi koji su osuđeni na kazne zatvora, ne na smrtne kazne. Ako je jedna Turska pustila preko 96.000 zatvorenika, Iran preko 80.000, ako su se zatvorenici puštali i u Evropi i u Sjedinjenim Američkim Državama, jedino u Srbiji Aleksandar Vučić je ostao tvrdoglav u toj svojoj nameri, zato što preko svojih advokatskih kancelarija želi, znači stavljajući ljude u pritvor i u zatvor, da reketira. Za sve će to morati da odgovara, a vreme odgovornosti brzo dolazi. Ako imate neko pitanje, ja sam tu, slobodno izvolite. A još jednom ponavljam poslanicima, vrlo brzo dolazi čas za glasanje. Dobro znajte, jer će ovo glasanje skupo da vas košta. Budite sigurni da ćete odgovarati, da ćete morati da idete u zatvor ako glasate za i da će od vaše imovine biti sva šteta nadoknađivana. Da li se ovih 100.000 dinara koje dobijate isplati, da do kraja pristanete da budete na brodu koji tone? Ja mislim da ne, ali vi ste dovoljno pametni da donesete tu odluku. Nema pitanja, hvala.